Povodom 90 godina od rođenja slavnog glumca prikazujemo 5 TV drama u kojima je virtuozno tumačio različite likove. Britanski gambit, kalendar Jovana Orlovića, Andersonville, bekstvo. Wie geht es ihm? Sehr schlecht, der Nattenführer. Er hat viel Blut verloren. Wann kommt er wieder zu sich? Es ist möglich, dass er nie mehr zu Bewusstsein kommt. Ich brauche diesen Mann lebend, Doktor. Er muss so schnell wie möglich wieder vernehmungsfähig sein. Ich werde alles tun. Professor, te želi ponuditi piće. Ja, versuchen Sie es. Wir trinken das zu Hause. Bitte. Okanište svoje Srbije, opasna je to država, opasni ljudi, podmukli, komplikovani. Oni sve misle da je od njih sve počelo i da se sa njima sve završava. Oni ne znaju da su samo jedan pion. Možda se gospodin želio malo odmoriti? Hvala, gospođo. Ni govora. Ni govora. Nemojte se ljutiti na Peđu. On ne zna pokrenuti nikakav razgovor. Zbog toga nama više ne dolaze gosti. Meni je zapravo... Ova viteška disciplina podrazumijeva nada sve osjećanje časti. Ale to nemaju svi. Kad-kad niti čitavi narodi. Kao što je slučaj sa židovima. Dočim kod čiste arijevske rase. Gospodo, na ovoj sednici treba da utvrdimo da li je vlada Nemačkog Rajha prihvatila naše zahteve sa prošle sednice. Zatim ćemo reći svoju konačnu reč. Na to nas obavezuje i ultimatum koji je predao nemački poslanik. Ajde! Nisam ja majstor, ja sam ovdje nešto petljam. Za mjesec dana idem u vojsku, pa ako mogu nekako da se prehranim. Ja to nikad ne bih smio da uradim sa svojim automobilom. Danju je sve u redu. Niš, Leskovac, granica. Ali noću negde između Sofije i... U svakom slučaju ja imam zadatak da odmah preuzmem uhapšene, mislim, čim stignu ovamo. Moji ljudi su dole u kolima. Molim, molim. Mikula, čim Limar dovede one iz pekare, neka dođe ovamo. Predat ćemo ih Gestapovu. No, hajdemo sad, dosta. Idemo dalje. Lažeš! Ne lažeš! Lažeš, ne lažeš! Lažeš, ne lažeš! Lažeš, ne lažeš! Evo, šta? Šta sam polirao ja? Ima da boli! Metnutoj tradiciji. On nije dostojno jednog Obrenovića. I krvavom kraju. Pukovniče Nikoliću, predaj oružje. Podpukovnik, napred, ostali stoj. Ministar dvora pokazao mi je vaše pismo, gospodine Diniću. Hteo sam da izrazim podršku odluci vašeg visočanstva da pristupimo trojnom paktu. Da, što se vaše podrške tiče, gospodine Diniću, to je u redu, to je u redu. Jeste li vi tvrdili da će Nemački Rajh propasti? Da. I da će pobediti Sovjetska Rusija? Da. Za Nemce ste rekli da su krivi za ovaj rat? Da, rekao sam. I za smrt stotine hiljada nevinih ljudi? Da. Optužili ste Nemačku da je oterala u ropstvo celu Evropu? Da, jesam.